Još se u duboko ulje stavio svinju. Ne znaš koja je poenta svega ovo. A ne znaš koja je poenta tvojeg stomačenja? Znam ja koja je poenta. Ti ćeš da mi kažeš šta ću ja da radim. Alo, dečko, saberi se više. Ne možeš da mi pričaš šta da radim, brate. Šta mi kažeš? Šta si mi rekla? Rekla sam ti da ne žderaš svinju. Ja ću da jedem ono što mi se jedu u tom komutu. E, vidiš. Da vidiš kako ga boli. A ne, sad boli me, nego sad me smuvo, razumeš, i sad žvere svinju. Jedi svinju. Jedi gicu. Drugo parče to. A što lažeš? Mogu se ti mene lažeš za te stvari, brate? Kada sam ja slepac, brate. Jedno, evo ovo i ti drugo, šta je problem? To je dva parčeta, brate. Pa dobro, po to. Pa šta kažeš, jedno sam pojao. Jedno ovo tamko, sila pličko bilo i ovo. Dva parčeta si pojao. I sad ćeš treći. Neću još, A prokomentarisala sam za ovog dečka. I rekla sam da mi nije žao u ljubavnom smislu, nego da mi je žao njega kao osobe, jer je stvarno bio tu za mene u svakoj situaciji i to sve. Ti misliš da si ti meni večan, a ja tek 22 godine. Pa pitam da li si se zaljubila? Ja. I šta ti kažeš? Ti rekao da, sinoć mi je priznao uvek. Kad sam ja to tebi? Sinoć mi je priznao. Nisam. Jok? Nisam. Kako si ti foliran? Mislim da 50 čoveka ne veruju u nas dvoje uopšte. A zbog tvojih postupaka, da. I zbog tvojih postupaka. Ne, zbog mojih. Da, sigurno sam ja sve kriva. Pa ti, druže. No, ti nisi uopšte. Sigurno. Šta? Ti si mene tu postavio. Ti si kriv. Ti sve radiš. Ja, što? Kako se pališ? Ja? Da. Što ti pokažem kako se pališ? Ne. Ne, ne. Ne, nisam dječkica. Izvini se. Izvini. Izvini. Tako. Ja mogu se da ti tako pališ? Vidi. A? Evo ti, proveri. Znači, ništa da proveram. Idemo u kući zajedno. Koja je kuća? Moja. Ja imam svoje. Pa posle tvoje. Ja idem prvo kod mojih, dosta sam te gledala. Aj, ko zna šta će do tada si dešao? Može pokaži da si p***ina. Ma nemoj. Kao što slutiš i ja. Mirišeš na to. Ajde, beži se, stvarno nema smisla. Ajde, izvini. Ne mi da radiš što rekla sam ti. Hiljadu puta sam ti rekla. Pa nemoj da radiš to. Ja ti kažem, sklani ruku. Ako misliš da si aktivan time što zavlačiš ruku tu gde ne treba, to ne znači da si aktivan. Znači samo da si degenerik koji ne može da se iskontroliš. E, dobro, ja sada generik neće da te pitne ovo. Ma to vidiš, kako se ponaš. To smo baš rekli, znam si 5 godina u braku, mi će i dalje. Fole ranit. A to, ti to sama radi? Ja ti kažem, ti mazi se sa Mićom i ljubi se sa njim u krevetu, pošto aminuješ sve što on kaže. Uopšte ne vidim da je to tako. Ja mislim da sam samo htjela da budem iskrena i da... Znaš li da te privlači ovo što Ne privlači me čoveč. Ako možda kažem koga znaš 5 minuta, da kažem ja s tobom družba, baš je super. Miće ti je malo pre rekao da će tvoja devojka da se sa Zolom meseci po dana. Šta si ti odgovorio? Šta si odgovorio na to? Ma šta da odgovorio? Jesam ja tebi dala povod za to. Pitam ja tebe. Kad budeš ušla pričaš sa mnom, jesam tebi dala, jesam dala tebi povod. Jesam dala, evo pitam te lepo, jesam tebi dala. 400 puta sam rekao da mi se ne dala. Jesam tebi dala povod za to. Naravno da nisi. Pa što ne kažeš to onda? Straka bole, kaže bilo. Što ne kažeš to, nego klimaš glavom i aminuš. Vidiš, što ne kažeš to, klimaš glavom i aminuš. Samo vi mislite, sam ja tupava i glupava, vidjet ćete. Ništa ti ne shvataš. Sve će da se vidi kad izađem napolje. Šta to znači? A šta ti znači to? To što znači. Objasni mi šta ti znači to. To što znači. A šta ti znači to? Vidjet će se ko je glup, ko je tupav, ko je pametan, ko je preinteligentan, ko je... Ko je uspešan, ko je go** na bicikli, sve će da se vidi.
Ovo, znaš koliko će ovo da te košta, druže? Znaš koliko će ovo da te košta? Boli me. Samo ti mene provocira, brate. Kad budem ovde iznala sve. Aha. Šta će? Kad ja budem rekla sve. Šta sve? Sve šta radiš. Šta? Da. Braći se. Ne idealo. Neću, brate. Mamo kad sam iznervirao, brate. A moram da ti iznervira. Nisam ja... Ti ne shvataš neke stvari. Nisam. Evo si ti blesavica moja. Neka bude tako, pokazat ću ti. Ma ti samo možeš to da pričam. Ja? Da. Dela, jesi rekla Dela? Ne. Delan ću ja. Znaš onaj lonac kad je zatvoren, pa onako kuvaš, ištiš. I? Kad bude pukao. I šta ću da kažeš? I? Kad bude pukao. I? Haos će da bude, verujem. Kako haos? Verujem da se ja ne pošim ovde nikog, bole me. Kako haos? Ne, ja ću da čutim šta. A šta je ovo? Ti retardiran, jer se meni on sviđa. Jer se meni on sviđa. Tako kažeš, druže, ne meni da šapućeš ovo. Ja ne šapućem, ja sam rekla. Šta sam rekla sad kad sam... Ja sam ti rekla sad iš... Šta sam rekla sad kad sam ustala? Dovoljno je što komuniciraš, čoveče. Šta komuniciraš? Kad komuniciraš? Sad za stolom. Šta ima pričaš s njim? Kad komuniciraš? On ti kaže ljubav i ti sve. Šta je, ja se smejem. Posmeješ se? Ne smejem se. Dobro. Ja se ne smejem. Pa da prebaciš u trenutku ono što mi pričamo, brad. Treba da mu kažem maršu. Pravno. Neću mu reći. Nećeš, nego ću da se družim. Neću da se družim s njim, ali neću da mu kažem maršu. Rekla sam kome ne interesuje, rekla sam da mi se ti sviđa. Da sam tebi rekao, jedu puta. Idi druži se s njim. Zato što mu nisam rekla maršu. Idi, druži se s njim. Ja ne znam što se ti tako ponašaš, kad znaš vrlo dobro da ništa ne bi bila sa njim. Ja treba da razmišljam šta? Da ništa nisam uradila. Mi ti danas objašnjamo da to ništa nije bez razloga. Ništa nisam uradila. To nije zbog, bez razloga. Pa evo sad ću ti kažem zbog kog razloga, zato što ste vi imali priču. I sad pa naravno, pa o tome se i radi, čoveče. Da no, ti si svek sad shvatila to posle sedam dana, druže. To sam ti rekao prvi dan kad je bilo na temak za ulazak njegov. To sam ti tad prvi dan objasnio i ti si tek sad shvatila to. Evo ti sve. Evo ti sve. Evo vam sve. Evo vam sve. Nije pojma. Evo vam sve. Evo vam sve. Perino! Zato što ste govne i pravite ovde ono što nije, bre! Pravite ono što nije, bre! Pravite priču koja ne postoji ovde! Pravite da gledam u njega, ne gledam u njega! Znam s kim šta radim, brate, boli me! 10 dana je pričam isto, znači 10 dana je isto pričam. Danas u pubu je pričam isto, na zidu je pričam i onda opet uradi isto. Šta sad? Ej, ti smo sad završili, pošto misliš da ja nemam emociju prema pa jedna smrdljiva. Jedna smrdljiva, a vrlo dobro znaš da imam emociju prema te. A vrlo dobro znaš sve to. Boli brate, i pričaš tako. I pričaš kao idi sa zolom, brate, eto ti boli rekao si malo pre! Rekao si malo pre, ti konzole, rekao si da nemam emociju prema tebi, rekao si to! To si ti rekao, to si ti rekao, skloni sam me. Nemoj da me diraš ti, da me čačkaš, rekla sam ti. Ja i ti smo završili. Pa šta me pipaš? Ne može mi pipaš. A ti je ušao, a čekaj, riba je ušao u rajski vrat. Stani, belice. Nade, šta ti je? U rajski vrat. Stani, čoveče. Ti zavisnik. Jele? Da se te plaši. Šta ti je? Šta ti je? Ima i dostojanstvo. Imam, naravno. Ima i dostojanstvo. Daj mi samo... Dostojanstveni. Dostojevski. Šta sam ja drolja ovdje, da idem malo, idi sad kod njega, kao idi malo kod njega, idi. Nešto ti ja ličim. Ti si rekla da bi se družila s njim. Zavoleo sam te, zato se tako ponašao. Pa strah me da te nisi gledati, to me je strah. Dobro, ali nemoj svoje strahove, brate, tako da se ponašaš, da me odguruješ od sebe. To me je strah. Neću kažem izvini za nešto što nisam kriva. Ajde, ajde. Neću. Ajde. Neću reći izvini. Kako nisi? Ja se jedva izvinim kad uradim nešto. A kamo li kad ne uradim ništa? I kad znam da nisam. A ja čekaj, treba tebi da se izvinjam. Ja znam da nisam kriva. A ja treba tebi ali ja znam da nisam kriva i da ništa nisam radila. I ti vrlo dobro znaš to. To što si se smejala, to je bio razlog kako sam ja pukao. Evo, ja ti se izvinjam zbog mojih izjava koji si ti doživjela nervni slavno. Zbog kojih izjava? Što sam te poslao tamo da se družiš s njim.
a i tekako znam koje su tvoje emocije i kakve su tvoje emocije. Ne, tako. E, sad, ti meni? Ne, među njih. Ma kako ne? Jedva da čekam. To volim, svinja. Šta? Šta stavljam mnogo samo? Ja ću tako da stavim mnogo samo.